Yeah, boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan epizod u Jungle Entuzija sa Dabar imam 31. epizod, ako se ne varamo, igramo Galije u džungli, nije Jungle uopće, ali nema veze, ova pticurina ima da grmi kako ćemo da igramo. Još je u ptica kostimu, tako da ljudi, stigli smo do Galija, to je prvi heroj na G koji radimo, ako se ne varamo. Lagano idu te epizodice, onako, znate već, rekao sam vam u ponedelje, to su... Da, u ponedjeljak epizode ste vidjeli, ovo izlazi u sredu, snimam sad u napred, tako da evo, ovo je treći epizod ako snimam u napred i dalje nemam pojma šta sam uradio ni bijelu, iako sam izgubio prvi game protiv X25, spavujte booste na chatu i ovdje, tako da, te na chatu nego u komentarima, ljudi idemo na ono naše mjesto, ovdje možete vidjeti prošli game sa Fizom kako smo izdominirali, onako ono naše, imamo 62 ili 64 rupije, tako nešto, blizu smo gold 1 i onda i platine, tako da, to je prošli game i naravno možete vidjeti runi masteri koji koristim za ovaj game, mislim da koristim iste kao što sam koristio zapravo i prošli game. Samo što smo sada red side, hajdemo isti prelaz pa da krenemo da čistimo. Startujemo red buff iz dva razloga. Prvi razlog je što Gali ima dve AOE magije, Q i E. Znači ja želim da probam da očistim i red i da očistim raptore i goleme. To su kampovi koje bi ja najlakše i najbolje mogao da čistim. Zato sam se odlučio i da ih startujem. Da, bit će diskutabilno kako ću ja da čistim ovu džunglu. Već mi je sada teško, već me red buff izubijao. Bukvalno mu ubio red buff. Tako da, ali mislim da i dalje možemo lagano da dobijemo ovaj game. Rr game ćemo, kažem, biti dosta težak. Posle toga kad uzmemo 3 kampa, kada postanemo i uzmemo jungle rape item, svi heroji koji imaju AOE magije mogu da čiste džunglu, tako da. Da, za sve koji niste gledali epizodu prvu, a niste ni prvu u ovoj nedelji, niste gledali ni Fioru ni Fizza, imamo novi challenge, izbacujem schedule kada šta ide, kada je Jungle A2Z, kada je stream, kada je ovo, kada je ono. Ove nedelje važi Fiora Jungle Challenge, tako da ako ste igrali Fioru u džungli, ako ste izdobijali game, nešto pokidali, imali puno uspeha, tako što ste gledali prvu epizodu Fiore Jungle, obavezno mi pošaljite na, evo ga Instagram ovde. I naravno najbolje neke dobre ja ću da izvučem, ima da vas šerujem i ostalo za braću koje budu igrala tu Fioru džungli. Tako da to bi bilo to za uvod, ajde mi da speed upujemo kako ja kao čistim džunglu i da vrema krenemo pravimo neke killove da se penjemo ka toj platini. Ne magije, ne mogu da gubim. Mrtav sam i ja. Koliko su loži! Haha, baš opravo sam oglika. No Galio. Brate, šta no kad ste izintovali, hukovan je bio pod kulu. Kako možemo da su hukovan pod kulu? Lupite taj like obavezno sad. Smešujte ga, rekli smo svaki klip do 2k lajkova, lagano, ne treba odmah. Znači tek kad dođemo tamo na neku 100. epizodu, 150. epizodu, treba se osvrnuti na sve prethodne epizode i imati 200 lajkova, tako da lajkujte ako niste, brzo! Daj mi tih 900 golda, daj mi bre tih 900 golda, drži ti da umreš. Double kill bre. Nice, 3-1 smo ljudi. Imamo jungle item, ubrzo dobijamo i boots. Realno moje šete je trenutno baš high, znači ja baš high damage radim trenutno. Tako da bi trebao odmah da probam da idem gankujem bot lane. Ako možemo da ih one shotujemo ponovo, to bi bilo house dobro. A Jin je umro. Jin je legit umro, ljudi, ja ne verujem. Ne vez. Flashujem. Oh, nice. Reši tu psona, bre. Reši tu psona. 5-1 double aim. Lagano smo se vratili u game, lagano. Ono naš! Okej. Ja sam unstoppable. Unstoppable! Ajde baci to dva boje.
Here we go. Nice. Ma, ovaj Jin nastavlja da umira. Da, Jin je tako nebitna, ka... Lik je apsolutno nebitan u celom gejmu. Nice. Koliko ih dominiramo, ljudi? Ja imam cijel protobar, ja sam na dva itema. Znači, koliko smo ih izdominirali, ja sam se malo isfokusirao, znate, ono moje. Bacimo malo fokusa, malo vidimo šta se dešava, i brate, lomiš, nema drugog. Ja čekam ovdje Lisina. Čekamo Lisina, dođi, dođi, gdje si Lisingo? A gledaj kako sam izašao iz buna. Kako ovaj ne gleda. Aha, interesno. Dobro, zanimljivo. Da li sam izašao tačno iz buna kad je on dolazio? Ne res. A baš unlucky timing, A da, mi dobijemo ovaj game, laga, on naš. Vam prestanem pričom ono naš. Ali sam ga usro. Double kill! Ne, vratio me nazad. Ali kako sam ga usro sa killom. Koji snipe na dvojici. Mogu da utem to. Ako bude potrebe. A mogu da trčim i na mid. Kako sam ga usro, bre. Ne, baš ga usaravam, iskreno. Mnogo loš ovo zaje. Čekaj, zašto zadnje tuče? Znači, neto mi kaže zašto zadnje nije tuko. Okej, nice. Ne znam zašto zadnji je tuko ovog Dariusa, jebate on ima magic resist, one shot obig iz Q basic-a. Nice, LeBlanc nema health. Samo Barona, LeBlanc je bez healeta, ljudi. Samo Barona, nemoj da juriš killove, Baron! Ne, brate, ljudi su pravoš. Oni svi jure, LeBlanca imamo free Barona, ona mora se resetuje. Pao je, nice. Nice, završi njega, imaš flash? Nema flash, ne biti. Imamo zonju sad za sljedeći fight. Ili imamo zonju za sljedeći fight. Dobro, napeti game ljudi, ne mogu kažem da nije, ali mislim da ga dobijamo što je najbitnije od svega. Smešite taj like, znate ono naše. Okej. Te bra, hard sam ismrhovao ovaj fight. Znači spasao sam u bulju nevjerojatno mnogo.
Okej, okay, rekovujemo se, uzimamo eliksir. I ajmo, završimo game. Znači, spreman sam, samo jedan flash. I vi to ovu Evelinš ima 15 skillova, miću, nisam ni video. Ajmo, ajmo, znači ja iz W, ako full charge onog W i Q, ja ubijam LeBlanc. Mnogo me zanima koliko mi Q radi šteta. Ja sam malo isrovalo, a? Reši bre, a kako si je LeBlanc nestala ljudi, eksplodirala je od mog flash kill-a. To su reš, e, ne znam šta je više one shot ovo. Malagan, uzimamo mid inhib, uzimamo bot inhib, ja mislim da smo mi izgrmali ovaj game da dobijamo, a? Uhuhu. Ko je sljedeći? Za malo. GG! GG well played bre, reši još jedan Jungle A to Z. 32. epizoda ako se ne vrem kažem snimam u naboru pa onda se desi možda se zabunim, zabunim ili neku epizodu više, neku epizodu manji. Daćemo GG well played. Zed je lepo igrao ljudi, iskreno, onako srca, mislim da je Zed pokilo kako je odigrao. Plus 30 LP-a, malo manje dobio, ne, 31. epizoda, ja trovam hard. 31. epizoda, pokidali smo, znači bili smo toliko behind the game, toliko smo bili onako van ovog game-a. Sa 35k damage-a smo uzbili da se vratimo, znači broken, gali ono, broken as fuck. Lajkujte ako niste do sada ovaj klip, obavezno subscribe-ite se da postanete deo Aimera. Jedan veliki pozdrav za mog flexera Mišu. Uskoro kažem opet animacije, hoću da odradim full za patrone, za ljudi koji su, koji podržavaju moj rad, moj trud i YouTube itd. Tako da ljudi, to bi bilo to za danas. A mi se gledamo u sljedećoj epizodi koju ja već odmah sada snimam. Nemojte da gledate, tebi priča, ti lič, ti što uzimaš i gledaš u napred epizodu, nemoj to da radiš. A mi se gledamo sa Aging Ripple. Peace. So many things to squash!